Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. Evo jedne super ideje za jako brz i jako ukusan ručak. Ako imate nešto malo mesa koje nije baš tako mekano, onda ćemo napraviti da bude. Ovdje koristim tepsiju dimenzije 25 puta 40 cm. Malo sam pouljila i iseckala sam 2 male glavice crnog luka na sitno. Naravno možete koristiti veliku glavicu. Sada sam ovdje sipala nekih 50 ml ulja i nekih 30 ml soja sosa i isto tako nekih 30-40 ml vode. Zatim dodajem začin za piletinu, malo slatke mlevene paprike, od začina bosiljak, origano, sasvim malo bibera, vidjet ćete iz kog razloga u ostatku videa. Malo ove ljute paprike sa limunom, taj sam sad kupila začin pa ga često koristim. I malo soli po ukusu. Ovo je neka moja kombinacija začina i ovo je savršena marinada za apsolutno sve prilike. Bilo što da pripremate, da li povrće, da li meso, da li u rerni, da li u tiganju, najbolja marinada koju sam ja ikada isprobala i zaista jako često pravim. Ovdje imam nekih malo više od pola kilograma krompira i seckam ga na onako malo sitnije kolutove i stavljam u ovu marinadu. Zaista bude toliko mekano, a toliko sočno da predlažem da isprobate ako niste. Ja sam nešto slično pripremala sa piletinom, ali ovo je također odlično i moja topla preporuka da isprobate. Pored krompira ja ću koristiti 3 ovako paprike. Ja obično kupim kilogram paprika na početku mjeseca i onda ih koristim u raznim ručkovima. Imate pakovanje u Maxiju i uzimam također jednu šargarepu. Iseckala sam je na jako tanke kolutove. Također sve to stavljam u ovu fantastičnu marinadu i preko krompira. Naravno vi možete koristiti neko drugo povrće po vašem ukusu, a i ne morate, možete samo krompir i luk. Sada imam još 2 štapića od celera i njih ću također iskoristiti da će savršen ukus i savršen miris. I sad koristim neku malu ljutu papričicu. Prvo sam mislila da stavim celu, a potom sam iseckala samo pola jer sam se plašila da ne bude previše ljuto. Sada ostalo nam je polovina ove marinade. U nju dodajem 2 velike kašike kisele pavlake i malo paradajz pirea. Paradajz pire ne morate, ukoliko nemate, možete samo dodati još malo mlevene paprike i to će biti također dovoljno. Sve dobro promešajte, bit će ovako gust sos, odnosno preliv sa kojim ćemo da uvaljamo meso. Ja ovdje imam 500 grama svinjskih šnicli i mogu vam reći da u posljednje vrijeme gdje god da kupim šnicle nisam zadovoljna i obično iseku ovako debelo i meso ne bude sasvim dovoljno sveže, onako kako ja volim. Ali ukoliko vam se to ponekada desi, slobodno napravite ovako nešto, uvaljajte u ovaj preliv i bit ćete zaista oduševljeni. Marinirajte meso na ovaj način i ono će postati mekano bez obzira koliko je žilavo i koliko niste zadovoljni sa mesom koje ste kupili. Od ostatka ovog preliva preliću naravno meso i ovdje sam sipala nekih 50 ml vode i sipat ću ovako pomalo svuda u tepsiji da dok se povrće i meso peče ostane sočno i mekano. Za sam kraj uzimam papir za pečenje, dobro sam ga pokvasila i sada ću ovako da ušuškam meso i na taj način ću da pečem. Rernu sam uključila na 200 stepeni još pre početka same pripreme i sada ovaj ručak nosimo na pečenje. Ovaj predivno sočni i ukusan ručak ja sam pekla sat vremena i 15 minuta. Nakon 30 minuta samo sam preokrenula meso i nastavila tako da pečem. Kada je prošlo sat vremena, papir sam skinula i još 15 minuta onako zapekla da bude malko rešio, onako kako ja volim.
I želim zaista da vam pokažem koliko je meso mekano. Bez obzira što je bilo onako žilavo, toliko je mekano da se apsolutno raspada, da vam praktično ne treba ni nož i to ću vam sad prikazati u ostatku videa. Zaista je sve veoma ukusno i moja topla preporuka da svakako isprobate da spremite ručak na ovaj način. Ne znam da li kamera može toliko da približi koliko je zaista sočno. Ono što sam zaboravila da vam kažem jeste da sam, kada je prošlo 30 minuta, preokrenula meso, da sam posula sa još 50 ml vode. Naravno, to zavisi od toga kakvo vam je meso, kao i povrće, zavisi koliko ćete vode dodati, ali imajte na umu da nakon pola sata sipate sasvim malo vode, zavisno od toga koliko vam je povrće i meso upilo. Zaista se nadam da vam se ovaj moj predlog ručka dopao i da vam je bio koristan, da ćete ga isprobati. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!